Edgare! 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 Zovem se Sally B, volećete me svi. To je to? Bravo! Šta misliš da probaš s pantomimom za to takmičenje? Već ih je previše u Zvezdi na nebu. Svi ti igrači i muzičari. I zato ću ja da pevam. Zovem se Sally B. Dovoljno je da budeš obična detektivka. Detektivu je potreban lažni identitet. Gde ćeš bolje od pop zvezde, jel tako? O, zoveš se Sally B, popij sad svoj ti. Zovem se Sally B i dobro se vidi ko će da se postidi kad pustim svoj glas. Ne brini, Sally, ja ću ih streliti. Gde su? Gde je ko? Tvoji napadači. Čuo sam da vrištiš. Nisam vrištala nego pevala, tupane. Prvo pravilo detektiva, ne donosi nagle zaključke. Zovem se Sally B i dobro se vidi. Da li ste vi FBI, detektivska agencija? Morate mi pomoći. Ovde je nestao moj hrčak. Kažeš da i on trebalo da učestvuje u Zvezde na nebu? Da li obojica pevate? Ne, naša tačka je s dresurom. A uskoro i nastupamo, vidite. Edgar, obrazovani hrčak, nastup u 1:10. Ali vreme ističe. Mesecima treniram Edgara za nastup. Propali smo. Ne brini, Andy, vratit ćemo ga. I to pre podneva. Vidiš, Sally Bollywood nastupa u 12:15. I ja sam na audiciji. Ne želim da propustim ni svoju priliku. Bolje bi bilo da je propustiš. Ne želiš da sudije ogluve. Čula sam te. A sada, dame i gospodo, molim vas pozdravite sledećeg takmičara Zvezde na nebu, divnu igračku grupu, Glavne kretnje. Naši kostimi! Vidi. Andy, mogu li da vidim pozivnicu koju si dobio? Dakle, još neko iz Zvezde na nebu je bio ovde. Ili neko ko radi na televiziji. Ovo liči na barut. Eksploziv! Neko želi da emisiju digne u vazduh. Rumenilom? Malo teže. Duvi, to je samo šminka. Ma, znao sam. Okej, nastavimo potragu. Nema svrhe, treba da nađemo ostatak ove pozivnice. U redu. Najbolje je da se raštrkamo. Vas dvoje idite da vežbate, a ja ću da pronjuškam. Dobro, Sally, vidimo se u studiju za nekoliko minuta. Osjećam da je ponovo nešto genijalno. Sačekajte, da li ste videli Edgara, malog, čupavog hrčka? Halo? Pustite me odavde! Puštaj me odavde! Edgare! Javi se, vreće od laka. Kako si me nazvao? Ja! Duvi, jesi li ga našao? Za malo, imao sam odličan trag. A sad molim da pozdravite za klavirom neverovatno talentovanog Pia Klera. Šta se dogodilo s tvojim klavirom? Pa Sally barem neće biti poslednja. Halo, Duvi, pusti me odavde! Šta? Odakle? Zarobljena sam u slačionici! Dolazim. Duvi, Andy, smeste me oslobodite! Prepoznao bih to pevanje bilo gde. Ne pevam! Znam, pravi sam genije. Ovo je Duvijev super ključ, izum koji... Sally, ima li traga mom hrčku? Nemam vremena, zakasnit ću! Hvala ti, Duvi, pravi si drugar. Nema na čemu, Sally, to mi je posao. Kasniš. Svet umalo da ostane bez još jednog genija. Neko me je zaključao u slačionici. Ništa niste videli? Nema vremena za pitanja. Uskoro nastupaš. Dopusti mi da obavljam svoj posao, Devindra. Baš ti hvala. Zar nisam ja na redu? Potpuno sam spreman i za promenu šminke. Nadam se da ti to neće smetati u ovoj divnoj emisiji. Sve ide po spisku, dakle, po redu. Rekla bih da vam Zvezda na nebu nije baš po volji. Grešiš. Obožavam je. Balavurdija koja se preznojava i pravi predstavu od sebe. Divna je. Ne morate da me gušite rumenilom.
O, evo i malog Mozarta. I jesi li zaboravio da skineš bokserske rukavice pre nastupa? Moj klavir zvuči kao kutija sa latom u mašini za veš. Šta se dogodilo? Da, trema pred nastup. Ili si zaboravio da promeniš baterije. Sledeći takmičar zvezda na nebu, buduća pevačka zvezda Malog Bombaja, Sally Bollywood. Šta bi s mojim hrčkom? Kasnije, ne želim da propustim nastup. Imaš li čepove za uši? Zovem se Sally B. Ne čujemo! Ti si naučio da pričaš! Smanjaj se! Čini se da nam neće trebati. Vrlo važno, Sally. Mora da je zbog napetosti. Barem si pokušala. A Edgar? Objašnjenje postoji. Organizatorka mi je pokvarila mikrofon. Ovako, ona me je poslednja videla pre nego što sam zaključana. Stavila mi je rumenilo na lice, isto kao sa parčeta pozivnice, a onda joj je ispao ovaj ključ. Odgovara, idemo Duvi, mora da je ona. Samo polako, mislim da prenagljuješ. Ako emisija nije popularna, ostaće bez posla. Ili je našla drugi posao u emisiji za odrasle, jer mrzi decu. Ma, sredit ćemo je. A moj hrčak? Hvala vam, hvala vam. O, divni ste. Hvala vam. Devindra! Vraćam vam mikrofon, pokvarili ste ga pa ćete znati da ga popravite. Šta to pričaš? Neko u crnom poput vas zaključao me i u slačionicu. Evo ključa koji ste ispustili. Da li vam ovo nešto znači? Ovo, rumenilo, isto koje svuda stavljate, samo oprezno kad kradete hrčke. Prvo, evo mog ključa. Drugo, ne znam iz koje ludare su tebe pustili, ali bolje da se vratiš i pripaziš na svog hrčka. Mrzite decu, učinili ste sve kako biste sabotirali ovu emisiju, a evo i dokaza. Dobro, ne razumem. Ja razumem. Ne krivi mene zbog svog lošeg nastupa. Pozvaću obezbeđenje. Izbacite ih! Salino prvo detektivsko pravilo. Ne donosi prenagljene zaključke. Samo pola sata do mog nastupa, Edgara još nema i izbačeni smo iz studija. SBI ne može biti poražen, pogotovo s mojom neverovatnom opremom. Bobe, jesi ti uzeo ključ od slačionice? Prijem. Halo! Mi smo Max i Plavuše. Napravit ćemo čudo. Gde je zvezda na nebu? A sada evo i pobednika zvezde na nebu. Devindre. O, voleo bih da sam neko drugi, kako bih se obožavao. Volela bih da ti postavim par pitanja. Na primjer, kako sam tako neverovatno talentovan? Ne, nego kako to da samo tvoj nastup danas nije pošao naopako? Izvinjavam se što nisam loš kao drugi. Prvo, odelo ti je tamno. 2, rumenilo si imao i pre šminkanja. 3, pokvario si mikrofon koji su mi dali. 4, zaključao si Saliju slačionicu ključem koji si ukrao od obezbeđenja. I 5, mogu li da vidim tvoju pozivnicu? Ne znam ništa o mikrofonima, slačionicama ili izgubljenim hrčcima. Ako ne izađete odavde, pozvaću obezbeđenje da vas opet izbaci. Devindra, nisam ni pomenula hrčka. Kako si znao da ga nema? Osim... Edgare, ne beži! Edgare, Edgare, stani! Edgare! Imam te! O, evo i dokaza. Hvala ti, Devindra. Dame i gospodo, primetili ste kako danas sa nastupima nešto nije išlo najbolje, a ova osoba će da objasni i zašto. Da, sabotirao sam sve nastupe. Da, zato što sam htio da pobedim. Pa šta? Toliko si mi nedostajao, Edgare. Drago mi je da si dobro. Hvala što ste ga našli. Hrčaka mi je dosta za ceo život. Zbog jednog malog hrčka sve vrelo je i krčka. Lopov ga je krio, ne bi li pobedio. Al SBI sad zna za to, pa lopov neće daleko. Odlučili su da ponove takmičenje i pogledajte, sad ja nastupam. Sledeće nam stiže Sally Bollywood. Za
Em se zalibi i dobro se vidi, ko će da se postidi kad pustim svoj glas. Sali, to je bilo stvarno divno. Pobednik ovogodišnje Zvezde na nebu je... Tada! Sali Bollywood! Andy Barlow i Edgar, obrazovani hrčak. Pa dobro, detektiv ne donosi prenagljene zaključke, zar ne, tata? Sali je njeno ime,